Evo, dobrodošli. Ja sam se mnogo iznervirala, pošto sale koliko ja planim brzo. A Pile je bio potpuno cool, smiren i cool. Ko nemoj se ti nerviraš, to je sve okej. Ali kako, prvo pokrali su nam intervju, drugo lažu. To neko. Za dobrim konjem. Ja rekoh, nije se ponizio. Srećna vam nova godina. E, hvala. Ovo nije nešto vredno, ali znak pažnje. Menjamo, daj meni, evo ti crno-belo. Mari, moj, mnogo mi je drago da ste me ovako... Jel nisi preturao po buvljacima, molim te, razjasni. Ja sam obišao sve bečke buvljake, što želim i vama da dođete da vidite šta se tamo sve dešava. Meni je to... To je elitna disciplina. Ljudi, pa to je fenomenalno. Možeš da iz svog podruma prodaš stvar tamo, mislim, znate, ta kultura buvljaka u Beču je na visokom nivou. U Londonu ima i čoveče, izbaci žena i garderobu, cipele i posle kupi sebi nešto novo. To nije kakvi, to nema. I mnogo hvala za ove lepe reči za mene. Jeste, to je ideja da napraviš tada jedan humoristički program na drugi način, bila je negde Monty Pythonovci. Kad ti krenuo? Pa, kad i ti, kolegi iz dečarskih dana. Ne pamći baš. 91. druga. A niste više dečaci, nemojte da se šalite. Ja sam deda. Kakav deda? Pravi deda, ima dva unuka. Dva unuka. Sa bradom. Pile ima dva unuka. Ima, da. Jedan se rodio ove godine, jel? Jeste. Evo, sisa još uvek. Kako se zovu? Jedan se zove Joakim, ima 2,5 godine, ima zlatnu kosu, divan dečko, Dimitrije moje tata Ivanović. Hvala im i moja čerka Jana se, eto, udala i šta znam. Drugi? Drugi se zove Ilarion. I oni su tako jaki. Nisam biro imena. I oni su tako jaki. Lepo, lepo, lepo. Jakim pravoslavnim imenima. U sred Austrije u Beču. Da, tako. Ja mislim da je to, ja se nisam mešao, mislim da mi je to bio, ideja im je bila ta. Da sačuvaju identitet. To je dobro, dobro. Kako ćeš da provedeš današnji dan? Joj, današnji dan, vrlo savremeno. Ujutru idem na gostovanje na Studio B kod mojih prijatelja, drage moje Sanja, koje ja sam faktički tebi dopisnik iz Beča. Da, tako. Nemoj sad honorar. Honorar nemam da ti dam. Da, nisam ni tražio. Nema posle pretvora po buvljacima, zato što tebe radi na Studio B. Naravno da je to glupost. Da. Radim na jednoj našoj televiziji, jedinoj koja postoji, zove se You Planet. Mi se lagano razvijamo. Ja sam jedan od voditelja, autora, urednika. Super mi je tamo. U sred Beča, u centru grada. Je gledana televizija? Počinjemo da budemo gledani. I nije samo u Austriji, već i u Nemačkoj se gleda, koliko ja znam. I u Švajcarskoj. I u Švajcarskoj. I čak neke televizije i ovde prenose. Imamo i You Planet AT i U živo je na telefonu, to je sad sve moderno. I muzika, informativa. I muzika i sve, i pa po korak po korak. Pa nadam se da ćemo se razviti, zato što potreba je velika. Ima oko 700-800 hiljada naših ljudi, jer mi se ne obraćamo samo Srbima ili samo Hrvatima. You Planet je brand koji želi da se obrati svim našim iz bivšeg Jugoslavije. Svi koji razumeju jezik kojim pričate, tako? Takve sadržaje pravimo, imamo magazinske emisije, ja idem i u patrolu po ulicama ili u neke tako... Koliko ti je nedostajalo ono vreme kad si počinje? Puno, puno. Jer ono vreme je bilo... Jeste, ona me je provalila, malo sam krao Monty Pythone i Ray Coxa sa MTV, a ako se sećate, onaj što se uvlačio u kadar, ono kamerom. Uvajne žor! Vidite, danas to mnogi rade kao mainstream, to je sad posao normalno. Ja, ljudi, koji sam ja bio pionir, sećate se na politici, ja krevet ubacio, pokojna Ksenija Pajčin, mi se budimo ispod Jorga. Da, da, da. To su bili sretni dani kad je... Ljudi sad misle da je to neka avangarda, kao kad naprave tako nešto. Ti si u stvari imao cilj da napraviš nešto što... Da šokiram. Da šokiraš. Da budem napredan. Ali nisi bio prost. A znaš ne, priroda mi je bio sve vreme. Jest, to je tajna, što on je... Ili tako? Takav i dan danas, takav je i privatno, takav je... Moram da kažem, i vas dvoje, i ja, i sve naše kolege koje su tako malo značajnije uspele dugo godina. Ja sam pitao Minimax sa jednom. Kaži mi, molim te, šta je trik u ovom našem poslu? I baš možda par meseci pre smrta, kada da traješ. Da traješ. Da opstaneš. Bez obzira na krize i probleme. I pare. I smenjuju te, i oteraju te, i vrate te, i dobiješ drugi posao. Prosto ne daš se. Ideš dalje. Ne daš se. Nije lako. Da. Ali moramo, šta ćemo? Ali nisi nam završio. Sad postoji nova moda u Beogradu za koju Aleksandar dobro zna. E, da. Učim. Da očekuješ novu godinu malo ranije. Da otkriću vam tajno sa prijateljima, kumovima, idem u Skadarliju na ručak u onoj prostori gde snimam odlomak iz filma Toma.
Dva jele. I muzika i... Jeste, sve ručaš pivo do šest i dočekao si novu godinu i ideš kući. Kad ješmo, možda se uključimo, ne možda ješmo. Do duše, današnji dan je bio jako lepo isplaniran. Ideš prvo na studio B kod svojih prijatelja da budeš gost na televiziji. Pozdraviš sve gledalce i kažeš im od srca vam želim prvo mir, zdravlje, sreću, a za pare će da se nekako snađimo. Pozdrav za unuke tvoje. Imam dva unuka, to mi je jako bitno. Jedan deo porodice mi živi ovde, jedan deo tamo. Čekaj, jedna vrlo neobična priča se desila. Šizofrena. Dakle, Pile je ogroman novac uložio u školovanje svoje mlađe. A dobro, ne bi o tome. Pa nemaš ih više, to je u redu. Nema obaz. A onda je ćerka odlučila da se vrati u Srbiju. Pa ne, novac je uložen u Srbiju. Ja sam... Ne radi se o novcu. Moja čerka je htjela da... Što nek crknu? Završila glumu na FSU u klasi kod Bobi Đurović i Nana Hadži Maričić. I evo sad večeras igra u KPGT u jednu premijeru. Išću da pogledam. Ljubiša Ristić, naše veliko ime i reditelj veliki naš, je malo osvežio i sredio šećeranu i... Krenut će sada sa predstavama i eto, deca mlada igraju, nek igraju, super su. Idem da pogledam. Očekivanje od sledeće godine? Mislim samo da je najvažnije da bude mir, da dođe do neke evropske i svetske stabilnosti, koliko je to moguće. Dok ne smisle nešto novo, mislim. Nadam se da više neće biti tih epidemija i da što kaže da budemo zdravi i živi, pa ćemo da vidimo dalje šta ćemo. Ja ću ti se još neki put javiti iz Beča. Dobro. Nadam se da neće da nam petostruko sad povise sve račune. On je prvi doneo, po sveri pokazuju u programu 2 litre ulja koje su poskupile duplo, pa prvi pokazao račun za grejanje, pa prvi pokazao... Pa da cijela gasa tamo čuo se. Ma, pada. Mislim, pada, otkud znam. Ja znam da... Ja čitam, ne. Austrija pravi 10% više električne energije od potreba, međutim, privatnici prave pa prodaju na svetskom tržištu. I onda nema opet za Austriju. I onda kriju Putine. Ma, kak je to, nema ne. To je show program. Ma ne, preživjet ćemo, koji uvek. Sad ćemo. Šta nam drugo preostaje nego da živimo? Kako ti si na Dunavu stalno? Ako nekad malo i na moru, da, ideš od Beča do Gradišta preko Beograda. Tako je. Jako je lepo to Gradište, Srbeno jezero, a lepo je i ovo jedrenje na Jonskom moru i to volim. Da. Kako je o sebi... Čula si... Da, nisam baš ono kao gospodin, ali... Kako si ti sebi udesio život? Jao, muke su to velike. Vidim, strašno je. Prosto si propao. Dođi mi da odem odavde u Austriju, u Beč i da vodim program na nekoj televiziji. A onda na leto, na more. Na leto, na Jonsko. A da imam slobodan avgust da mogu da vozim brod. Po Jonsko mora. Sad ću da napišu. Hvala. Prošli put si preturao po Buvljaku, sad kad nas budu pripisivali, napisat će kupio jahtu, ne znam se odakle. U Srbiji porez ne plaća. Ima za inat da kupim, ali jedrilicu. Da, jedrilicu. Mnogo ti hvala i želim vam dobru godinu i donesi nam još mnogo radosti kao što si i do sada. Ljubim vas. Mnogo ste divni, hvala vam što ste me pozvali. Nek nam je neko rekao. James Bond. Nisam pitao za koga navijaš. Reći, ajde pitao. Za koga navijaš? Za Zvezdu. Nije namješteno. Do kraja emisije ja ću da promenim tabor izgleda. Hvala. Zoran Radojković Pile bio u ovom delu programu.